da 100% napusti slobodno snimak. Tu se oposlenica, dakle, ja uopšte nemam veze s tom pričom, uopšte nisam pomenuta. To je među njih dvoje, tako da samo sam njemu prokomentarisala da pravi žrtvu, a nije žrtva, jer je sama iznala. Znači, nešto ako nećeš da pričaš nešto o nečemu, ne treba da pričaš uopšte, ne da pričaš o tome ko drveta, da ćeš onda ovdje kažeš neću da pričam o tome, to je moja stvar. Ne možeš, ako u realityu si, pričaš o tome, moraš da kažeš sve. Tako da, to sam jedan prokomentarisala i to je to. Ja bih zamolila i Slobodu da ustane samo pod pitanje. Ja ne kažem da pravi žrtvu, prosto to je jedna tužna tema i nekako je ispalo kao da se vas dvoje smijete tome, pogotovo ti Luna zbog tog komentara. Zbog koje komentara, ajde reći. Zbog čemu se smijemo? Čemu se smijemo? Zbog komentara da Kija pravi žrtvu od sebe. A mi smo je postavili to pitanje, nije ona pomenula u tom trenutku. Čemu sam se smijao, samo mi tebi? Pa tebi je trebalo, ja mislim, dobrih pola sata da odeš do nje. A kada ti je Luna rekla da ona pravi žrtvu od sebe, izvini, samo da završim, i da ne treba da obraćaš pažnju na to, vi ste se smijali 5 minuta posle toga. Pa nismo sigurno smijeli tome, nego smo se smijeli nečom drugom. Smijeli, nas dvoje se ne bi smijeli nikad tako biti. Znači, ne pričati glupo, samo izmišljati gluposti, to su... Niko se ne bi se smijela tome, najveće ne prijatelju ga, kamo ni Kristini. Znači, to su takve gluposti. Pritom sam ja njemu rekla da ide kod nje tamo i da vidi sve okej. Tako da, pričate gluposti... Ja sam otišao kod nje i ona nije htjela razgovarati sa mnom, onda me drvo zvalo. Ja sam otišao kod drve, ta drvo mi je opet zamolio da odim kod nje da pokušam razgovaram. Ja sam otišao opet, nije htjela, ja... Ja sam smijela, to je baš jako smiješno. Pa sigurno nisam smijela, to je izvučeno iz konteksta, znači nismo se smijeli njoj sigurno. Možda smo se smijeli nečemu što se dogodilo u tom trenutku i smo prokomentarisali u tim trenucijama nešto drugo što nema veze sa tom temom, pa smo se nasmijali tome, znači nismo se smijeli sigurno. Ja bih se nadovezala samo... Izvini, samo moram da kažem, pošto se meni obratila, mi ne pišemo gluposti ovdje, mislim da to gledalci dobro znaju. I da snimci koji postoje, pokazuju drugačije, a može i Kija da prokomentariše sve ovo. Samo za trenutak da to mi ne pričamo gluposti. Luna je rekla kako Kija nije imala nikakvu strašnu operaciju. I da si to, da si ti sad tu ocenila težinu njene operacije, ako se sećaš. Pa eto, samo kako ti to možeš da znaš? Nije rekla, ja sam spomenuo da, pitali su me kakvu operaciju imali. Ja nisam htio da kažem kakvu operaciju, samo sam Luni u povjerenju rekao da neke devojke iz kuće imaju isti problem. I da to po meni je reši problem, da to nije sad nešto, ali da je problem potekao još pre operacije, ne, to sam jedino bio rekao. Znači. Ja bih zamolila Kiju samo za komentar. Meni je bilo prvenstveno teško zato što se vraćamo na tu temu oko mog seksualnog života, koji nisam ja pomenula već Slobodan. Da. Tako da je krenula cijela priča toga. Za operacije sam ja pomenula još pre nego što sam ušla. Tako da to nema nikakve, nisam ja to pomenula drvetu prvi put, a sve je poteklo od toga zato što sam ona rekla za taj seksualni život i normalno da ljudi traže opravdanje zašto se to nije događalo. Odgovorit ću ti sad na pitanje koje ste mi pitala prošle nedelje. Nije mi bilo problem da odgovorim, nego jednostavno u tom trenutku mi je više bilo samo dosta da se poteže ta priča i bilo mi je jako krivo što je on to ispričao novinarima tada, kad još, ja sam još bila napolju. Što se tiče našeg seksualnog života. Ja nisam spomenula. Tako da, ja sam gledala, bila sam, znači... Tako da, odgovorit ću ti na pitanje. Pitanje je bilo da stavimo tačku, tako da li je to bio razlog zašto... Bio je razlog delimično, ali bilo, razlog posle je bio zato što se ugasila strast i koju oboje nismo negovali, jednom kad se to izgubi, jako je teško da se vrati. Kako je nastao pre operacije? Posle toga, jer u toku te operacije, 7 dana pre te operacije je Slobodan, ja sam saznala te stvari da je on, eto, dopisivao se iz te eksplicitne sadržaje, sam prošla te poruke eksplicitnog sadržaja, 7 dana pre te operacije. Tako da taj period, jul je bio, evo sad ću vam reći, to je bio 2. jul, ja se sećam tačno datum, onda vam je sve jasno. 2. jul, 13. sam se operisala, to je bio najgori mjesec u mom životu i eto to je to. A što se tiče komentara,